Vaspitno obrazovno osoblje, vaspitači, medicinske sestre, vaspitači, stručni saradnici su zaista svi intenzivno i naravno i ostali zaposleni radili i vrlo su bili posvećeni poslu, bez obzira što smo imali ovakvu situaciju sa koronavirusom. Sa aktivnostima se nije stajalo. Mi smo uključeni u dva velika projekta. Prvi projekat je inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje. To je projekat koji se odnosi na primenu, odnosno koji sadrži ovu primenu novih osnova programa i znate da smo jedna od 11 ustanova koja je prva među prvima započela sa primenom novih osnova programa, jer je to tako bilo na kraju krajeva i određeno pravilnikom. Takođe smo u međuvremenu morali da odradimo niz aktivnosti i ja bih zaista tu pohvalila tim vaspitača, stručnih saradnika, vaspitača medicinskih sestara i svih ostalih koji su se takođe uključili, jer tu je bilo bitno uključivanje domara, pomoćnih radnika i praktično svih zaposlenih, jer mora tako na taj način timski da se radi, da bi se praktično ostvarili svi oni uslovi koji su bili neophodni i koji su nas preporučili za konačno, konačan izbor za klaster centar za zajedničko učenje modelovanjem. Šta to znači? Dakle, mi smo negde bili planirani, ali smo, kažem, morali da odradimo niz aktivnosti da bismo konačno bili izabrani za klaster centar, gde će se praktično u okviru jednodnevnih susreta vršiti edukacija vaspitno-obrazovnog osoblja iz okolnih predškolskih ustanova, dakle iz drugih predškolskih ustanova, za primenu novih osnovnih programa. U našoj ustanovi će se razmenjivati primeri dobre prakse kroz horizontalno učenje, ali kažem ne samo da će se razmenjivati primeri dobre prakse, nego ćemo biti i model centar. Dakle, iz ministarstva su pokazali poverenje, kažem, taj projekat inače se radi, iza projekta stoji, odnosno podržavaju ga Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, UNICEF i Institut za pedagogiju i andragogiju. I praktično oni su zaista pokazali poverenje u kvalitet našeg rada, a mi ćemo se potruditi da to poverenje i opravdamo. Ti jednodnevni su stručni susreti, horizontalne razmene, bit će odobreni onda kada se malo sredi situacija sa epidemijom. Tako smo obavešteni. Mada se mi uveliko pripremamo za te susrete i dakle imamo našu horizontalnu razmenu, stručno usavršavanje na nivou vrtića, na nivou ustanove. Naročito smo iskoristili ovaj period zimskog raspusta kada je bio smanjen broj dece da se pozabavimo mnogim stručnim temama koje je praktično, naročito onim temama koje se odnose na korišćenje digitalnih alata, na pružanje podrške dobrobiti deteta, kažem, svim onim temama koje su preporučene od strane ministarstva, a u vezi su sa primenom novih osnova programa.